Brate moj, sestra moj, mi ćemo da idemo levo ili desno, nema pojma. Ja trebam malo da treniram, ali idem uvek napolje i treniram 6-7. Nemam pojma, ja ću da radim, hvala Bogu. Ja i moji brat ćemo da idemo u grad, imamo mnogo pare, ili trebamo negdje da svratimo za pompu, nemam pojma. Nemam pojma gdje je stre. Levo ili desno, idi u levo. Ili desno, idi levo. Levo, desno, levo, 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 desno. Ja i moj brat idemo u kafanu. Kupimo, zovemo nekoga. Zovemo našu batu. Idemo u kafanu, pijemo pivo, ali ja ne pijem pivo. Mi pijemo sok. Ja pijem sok, ja i moj brat. Ili, nemam pojma, njegov šef dolazi sa nama i moj brat pije pivo, ali plašim se da ne pije. Neće da pije pivo nego sok, isto kao ja. I nemam pojma. Ja idem sad do viđenja. Ja otvorim vrata, a ono kada nema nikog da dolazi, ali neko mi kuca na vrata. Ja otvorim vrata, vidim policiju. Ja kažem šta se desilo, ali nemam pojma šta se desilo. Neki unfall se je desilo,